jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Sretan rođendan, ljubavi moja. Tata. Pogodi što? Donio sam ti cvijeće. Prekrasno je. Vilu, moraš mi obećati da nećeš više bježati od kuće, u redu? Dobro obećajem. Da? Da. Ne vjerujem ti. Mislim, pogledaj se, još nedavno si bila malena djevojčica. Jako malena. Kad bih te držao, mislio sam da ću te slomiti koliko si malena bila. Daj. Znam. Sad sam da, u redu, odrasla, da. tata. Ne želim Jaydinu zabavu. Nije njezina zabava, tvoja je. Svejedno, ne želim je. Ne želim. Pa slatkice, Jay te samo želi razveseliti, to je sve. Ali... Svi mi samo želimo da budeš sretna. Ajde, daj.